I kao što rekoh, moj jedini gost ovog popodneva je direktor javno-komunalnog preduzeća Medijana, gospodin Dragoslav Pavlović. A govorimo o onoj temi za koju malo čas rekoh, ukoliko domaćinski razmišljate, onda ćete na proleće srediti sve što se da srediti i to sa zadovoljstvom. Negde dvorišta, balkoni, terase, vikendice, sve se sređuje, zelene površine, pa tako je red da i grad i gradske površine sredimo. To godinama unazad je negde delatnost i posao javno-komunalnog preduzeća Medijana i da čujemo kako se sve to odvija ovih dana, koliko smo poslušni, koliko loma pravimo u gradu, dok neko za nama čisti. Znate kako kažu, ne može ni stotinu ljudi da počisti ukoliko samo dvoje reše da negde stvaraju smeće, divlje deponije i sve ono što je problem ne samo kod nas, nego i u mnogim drugim gradovima. Gospodine Pavloviću, dobar dan, dobrodošli. Dobar dan vama i vašim gledalcima. Jeste li vredni ovih dana, kada kažem vi, pa mislim i na vas, pošto se neretko dešava da ste i vi na terenu sa svojim radnicima, a i sa građanima Niša koji reše da budu društveno odgovorni? Moramo da budemo vredni. Moramo zbog naših Nišlija, moramo da održimo grad čistim i sređenim i da, evo sad u proleće, rešavamo zelenilo, kao što to obično radimo, da čitavog leta se potrudimo da nešto i olakšamo našim građanima, da naši građani mogu da računaju na nas kada su i neke pojedinačne usluge u pitanju. Kao što ste sami rekli malo pre, prolećno sređivanje i čišćenje u domaćinstvima, kao što i u gradu. Pa eto, besplatne usluge kabastog otpada, eto, nama čišćenja grafita kao posebne usluge, zatim možemo da... To je nešto novo, je li tako? Tako je, to su neke nove stvari koje radimo za grad i za naše građane. Ja uvek promovišem ono što smo ranije govorili, a nikad nije loše da ponovimo, to je ona naša aplikacija Ekolovac. Kako to funkcioniše sada? Jel nije negde nama interesantno nešto prvih mesec, dva, pa onda zastanemo kao ili se razočaramo zato što se taj problem ne reši ubrzo, ali ja moram gledaocima da kažem sve što sam prijavila, a dešava se, neretko da prijavim, vi to rešite odmah u momentu. Aplikacija Ekolovac funkcioniše tako da u roku od 24 sata mi rešimo ono što ljudi prijave kao problem, ukoliko je naravno problem takav da može da se reši u istom danu. Postoje i neki problemi kao što su neke ogromne divlje deponije koje mi ne možemo brzo da rešimo. Ne možemo 24 sata, da. Ali Ekolovac vam je fantastična aplikacija da nešto brzo rešite, vidite negde nešto bačeno, vidite neki dušek naslonjen na kontejner, takve stvari se dešavaju, to je naša realnost. Nažalost, takvi smo mi. Nažalost, tako, da. Vidite neku zelenu površinu koja je nepokošena i vi onda uzmete... Prvo mora da downloadujete tu aplikaciju, skinete aplikaciju, imate je na telefonu, možete da slikate, ona vas automatski geopozicionira, znači automatski se zna gde se vi nalazite i niko ne traži od vas da ostavljate bilo kakve svoje podatke sem eventualno vašeg maila kako bi vas mi obavestili na mail da ste rešili, da smo rešili, da vam pošaljimo fotografije. Neko ostavi i broj telefona kako ko želi i mi... Zaista taj naš kontakt centar, a i službe koje se time bave, rade odlično. I to je vrlo korisna aplikacija kada želite da nešto, vidite nešto i želite da to nešto bude brzo rešeno. To je jedna lepa stvar koja se nudi kao usluga građanima. A da li građani koriste tu mogućnost? Koriste i to se posebno bude s proleća, kao što se i svi mi budimo. Tada i najveći lom, da budemo najčešće. Tada svi nešto sređujemo, spremamo se za leto i sređujemo domaćinstva i onda je to i pravo vreme za ovu veliku stvar koju smo započeli, a to je upravo taj kabasti otpad. To je sada ono što je aktualno. A jesmo li naučili da negde ne sipamo šut kada sređujemo nešto? Šut sam uzela kao primer, ali da ne bacamo eto dušeke koje ste spomenuli, stari nameštaj, daske od starog nameštaja. Svašta nešto može da se nađe pored kontejnera, da se vidi. Da li smo negde naučili da postoje ti sanduci za odlaganje kabastog otpada, da ukoliko nam treba usluga Medijane, da se nešto odveze na gradsku deponiju, da to možemo da dobijemo bez da izdvojimo neka velika sredstva? Koliko ljudi
to koriste ili im je lakše da plate nekog. Pre neki dan smo tu u emisiji govorili sa predstavnikom udruženja Eko Gerila koji kaže platite nekom 500 dinara, taj vozi do prvog ćoška i napravi divlju deponiju. Kako vi to... To je i najčešća greška koju naši građani rade. Ljudi ne shvataju da je to na duže staze neodrživo rešenje, odnosno rešenje koje će nam uprljati grad. Najbolje je rešenje da pozovete svoje komunalno preduzeće, javno komunalno preduzeće Medijanu, jer mi imamo rešenje za svaku situaciju. I što je najvažnije od svega, većina tih stvari koju mi imamo da ponudimo se ne naplaćuje. Tako smo... Eto, uveli taj besplatan odvoz kabastog otpada, da ne morate da razmišljate šta ćete raditi sa starim ormarom, sa starim stolom, krevetom ili stolicom, pa čak i starim prozorima. Pozovete nas, mi dođemo kamionom ispred vaše zgrade, kuće i u tačno određenom terminu, znači određeno vreme, određenog dana, na vama je samo da to iznesete ispred kapije ili da spustite ispred ulaza i mi ćemo to utovariti i odvesti. To je potpuno besplatno. Ali ljudi stalno mešaju i zato nikad nije na odmet ponoviti kakve sve vrste otpada postoje. Znači imate taj kabasti otpad, to su vam krupne kućne stvari koje nemate gde da odložite. I to vam je potpuno besplatna usluga. Imate komunalni otpad, to je otpad koji se baca u ove sive kontejnere koje svuda stoje i podzemni kontejneri su takođe za komunalni otpad. To vam je uglavnom ostaci od hrane i neke male kućne stvari koje mogu da se baci. Ono što staje u srednju kesu za smeće, je li tako? Tako je, svakodnevni naš kućni otpad, to se baca u obične kontejnere. Pored toga, poseban je tok odlaganje šuta. Šut ne ide kao kabasti otpad, ali ne ide ni pored kontejnera. Iako često možemo vidjeti džakove ostavljene pored kontejnera. To nama zaista predstavlja dodatni problem. Za šut je neophodno da ili iznajmite onaj trapezoidni kontejner, to je onaj od 5 kubika koji mi možemo da dovezemo do vaše zgrade, da on ostane 24 sata, vi ubacite šut, mi odvezemo na deponiju i ukoliko naručujete kontejner, to je usluga, to je jedina usluga koja se naplaćuje. A koliko se naplaćuje? Precizno, ne znam, ali oko 4000 dinara vam košta jedan dan. Ali i za to imamo alternativu. Ukoliko možete te džakove, imate prikolicu ili imate veći auto, stavite te džakove šuta u prikolicu, dođite na našu gradsku deponiju. Ona je samo 7 km od centra grada. Potpuno je besplatan ulaz na gradsku deponiju za sve Nišlije koji kao fizička lica žele da odlože bilo koju vrstu otpada. Da li je to šut, da li je kabasti, bilo kakav. Tako da, eto, imate i tu varijantu da odete i da to bude potpuno besplatno za vas. Poseban je ambalažni otpad. Svi vlasnici kafića, kafana, restorana, svi koji imaju kutije, PET ambalažu, staklenu ambalažu, oni imaju svoj posebni tok otpada. Oni moraju po zakonu o odlaganju ambalažnog otpada da imaju papir na kome piše kako je tok te vrste otpada otišao, na koju stranu otišao taj otpad i oni imaju dokument... Kako oni to popunjavaju kad vrlo često se otpad iz takvih objekata nalazi pored onih nadzemnih kontejnera, podzemnih, ja se izvinjam. A to je zato što se zloupotrebljava. To je zato što imate kafiće koji odvezu ili odnesu, pošto im je najbliži kontejner za komunalni otpad, ubace velike kutije u taj kontejner i onda zatvore potpuno kontejner tim velikim kutijama, onda građani stambene zgrade, čiji je to kontejner, nemaju gde da bace. To se posebno dešava u parku Sveti Sava. Svi oni kafići bacaju u Vizantijskom bulevaru u onim podzemnim kontejnerima koji su za dvojku i četvorku ili šesticu i osmicu. To vam se dešava u centru grada kod Kazandžijskog sokačeta. To vam se dešava svuda tu gde su grupacije kafića. A da li komunalna policija reaguje u tim momentima? Ko je zapravo nadležan da kontroliše to? Komunalna policija i Gradska opštinska inspekcija za zaštitu životne sredine bi trebalo da uđu u svaki lokal i da vide da li oni imaju dokument o kretanju otpada. Naime, svaka firma bi morala da ima dokument o kretanju otpada. Koliko je kutija nečega ušlo, toliko mora i da se izbaci i da ima poseban dokument da je, recimo, JKP Medijana ili neko drugo preduzeće na teritoriji grada Niša došlo i preuzeo taj otpad. To bi tako trebalo da funkcioniš. A da li funkcioniš? To je pitanje
kompleksna. I to bi možda trebalo pitati nadležne inspekcijske organe, jer mi smo tu da uklonimo, a vidimo da vrlo često ima kutija koje se nalaze u kontejnerima. Nažalost, pojedinci ne žele da razmišljaju kako bi trebalo, a eto, pojedince samo treba podsjetiti. Zato smo ali mi to tu, se ne naplaćuje, tako, ljudi, tako, tim privrednim subjektima ili ne, se naplaćuje? Ne, potpuno je besplatan odvoz i ambalažnog otpada. Isto kao što je kabastog otpada, isto kao što je komunalnog otpada, odnosno komunalni dobijate račun, ali kroz onaj redovni račun za odvoz. Jedino što je, recimo, vanredna usluga je, ako želite da vam kontejner dovezemo, jedino se to naplaćuje. Sve ostalo vam je maltene besplatno u javno-komunalnom preduzeću. Taj širok dijapazon usluga koji smo mi napravili za naše građane bi samo trebalo da unapredi mogućnosti. A ono što ste lepo rekli malo pre, mi imamo neku naviku. To kao da je tradicija kod nas. Loša navika, to kao da je tradicija. Kod nas zovemo neke neformalne sakupljače otpada da dođu da nam pokupe otpad za nešto manji novac. I ako kažem ima alternative, samo se treba malo raspitati. Pa nije manje novac. Ako neko nama seli prozore, eto, ajde, niste spomenuli stare prozore, to je kod vas besplatno. To je potpuno. A mi moramo da platimo tom nekom ko bi to derao. To je, recimo, usluga koju mi dajemo bolje od svih. Potpuno besplatno i to vam utovarimo mi. Samo je na vama, kažem, da iznesete ispred svoje kuće. Ali, ovo, kad je navika, teško se toga lišava neko. I, nažalost, taj otpad nikad ne završi na našoj deponiji. I upravo su ti ljudi koji su vam to govorili. Zato se pravi deponija na Crvenoj zvezdi. Zato smo pre 30 dana 2200 metara kubnih otpada sa Nišave, sa bedema Nišave, izvezli na deponiju. Na inicijativu grada mi smo kupili ljude koji imaju kompanije, društveno odgovorne ljude, koji, to su kompanije Vodogradnja Međarci, kompanija Monikom. I, kažem, grad nam je bio organizator, mi smo to radili. 130 kamiona otpada sa 2200 kubika otpada smo izvezli na našu gradsku deponiju, a to je sve ružilo naš grad, to je bilo u reonu Stočnog trga. Zato imamo deponije Crvena zvezda i Stočni trg, zato što se mi tako ponašamo. I zato što ne razmišljamo o tome. U stvari, ne postoji važnija tema na svetu od teme zaštite životne sredine, jer to je naša planeta. I ako razmišljamo malo na duže staze, mi shvatimo da je to jedina tema koja je važna. Da li će naša deca, unuci, praunuci, živeti u nekoj zdravoj sredini. Jer naravno da su oni nama važni. Pa ako su nam važni, onda razmišljamo sada o tome i nemojmo da im ostavimo sve ono što ne bismo mi voleli da smo zatekli, u čemu ne bismo voleli da živimo. Gospodine Pavloviću, na početku sam rekla, vi se ne libite i neretko ste na terenu sa svim građanima. Pa tako, negde ja stalno to spominjem, zato što kada sam videla taj snimak, ja sam rekla, pa ovde je bio i direktor javno-komunalnog preduzeća Mediana, a mediji o tome nisu informisani. A oni su mi rekli da on vrlo često se priključi svim našim akcijama. Čovjek dođe i radi, što se kaže, rame uz rame sa nama. Vi ste sređivali neke delove u naselju Deliski Vis i niste tražili da vas mediji prate, već ste kao običan građanin negde to shvatili kao svoju obavezu da u gradu pomognete i da očistite. Je li se to češće dešava ili je to jedan jedini put bio? Ma da vam kažem, nisam ja tu važan. Ma niste vi važni, ali meni je ovo jako važno da vam kažem. Ja sam samo možda jedan... Ja sam prvi put videla jednog direktora javnog preduzeća da ne pozove medije 10 kamera i ne znam šta već kada izađe da uradi neki društveno koristan postupak. Pa ajde ovako da vam odgovorim. Ja sam samo deo te nadolazeće grupe mladih ljudi koji imaju osjećaja za sređivanje, uređivanje grada. Ja sam bio najsrećniji kada sam se, evo, s prvim lepim danima čuo sa Milanom Spasićem na Deliskim Visu. Iz tog udruženja, da, da. Pa su me zvali ljudi iz Eko Gerile. Pa su prošle godine zvali... Da, oni su rekli da ste im dali džakove za pakovanje tog otpada koji su se kupili, rukavice, šta već. Pa kako da nekad su, to je inicijativa.
To je takva inicijativa jedna koju mladi ljudi imaju u sebi i drago mi je da su probudili tu svest u sebi, jer mogli su da probude svest o nečemu drugom. Oni su ipak probudili svest o čišćenju svog grada. Pa su me zvali prošle nedelje neki klinci iz Grobarske gimnazije. Oni su čistili isto Nišav. A imali veće sreće kad se neki mladi ljudi, nisam prošle nedelje sa njima, ali su oni zvali, a mi smo im pomogli. Ja lično nisam, ali smo dali kamione, dali smo one mašice, dali smo im, naravno oni to sve posle vrate, dali smo im grabulje. Zašto da ne? Mi imamo tog alata i zašto ne bi bili iskorišćeni na pravi način? A oni, deca, gde će da nađu 20 grabulja, da oni sad to grabuljaju? I uradili su zaista veliki posao, brdo nekih džakova su skupili. To su sjajne stvari. Kad vidim tu građansku inicijativu, naravno da ćemo im pomoći. Pomoći ćemo svima, kogod osjeća, ko voli ovaj grad, faktički. To su ljudi koji vole ovaj grad. Moramo da budemo uz njih. Da li to znači da, recimo, evo, dogovore se stanari nekog stambenog bloka, da sami pokose ispred svoje zgrade, da malo počiste, da tu srede, što i ima ovih nekih zgrada gde ima i tih nekih mini baštica gde je moguće zasaditi i neku biljku. Pri javnom komunalnom preduzeću Medijana funkcioniše i gradsko zelenilo. Pa da li vi možete tu da im pomognete, da im date savet, da im date alat ukoliko im je potreban, možda neku biljku da donirate da srede svoje okruženje? Nažalost, moram da priznam da tu nema puno inicijativa. Ali recimo da se dogodi. Recimo da se dogodi, tu smo za svaku skupštinu stanara koja bude pozvala i izaći ćemo u susret, zaista ćemo dati sav alat i daćemo sve ono što imamo, sve resurse kako bi se samo uređivali kvartovi. Svi su se nekako oslonili na javno-komunalno preduzeće Medijana. Trava raste istim intenzitetom i brzinom svuda u gradu. A mi ne možemo da budemo u svakom trenutku svuda u gradu. Nama su u ovom trenutku bulevari prelepi, nama su ulazi u grad lepi, nama su javne površine i gradski parkovi izuzetno lepi, ali evo sada je porasla trava u kvartovima. Jutros sam prošao čitav grad. Da bi imali u 12 sati sastanak sa javnim zelenilom i definisali smo koje ćemo kvartove raditi do kraja ove nedelje. Šta ćete raditi? Koje ćemo raditi tokom naredne nedelje. Ima tu 50 nekih lokacija, kako smo popisali. Nešto će morati, nažalost, da sačeka i onu drugu nedelju tamo. Jer ne može svuda u istom trenutku da se bude. Naravno da tu može da bude i nezadovoljnih, ali vrlo je važno da velika većina građana bude zadovoljna. Zato što ćemo mi zaista uspeti brzo da rešimo mnogo važne stvari i one stvari koje su najvidljivije. I ući ćemo mi, izaći ćemo i u neke manje površine travnate, rešit ćemo mi i to, ali ne može od nas da se očekuje da svakog dana budemo na svakoj lokaciji, to je prosto nemoguće. Što se tiče ovih zgrada, što kažete, znači, kad uzmemo jednom da kosimo, nama treba mesec dana da prođemo čitav grad. To je potpuno logično. Neko mora da dođe sada, opet poraste trava, pa se mi vratimo i tako radimo više puta. I to je potpuno normalno. Ono što želim da kažem je da su se i te stambene zajednice potpuno naslonile na nas. Mi smo 2018. godine preuzeli 70 hektara novih zelenih površina koje nikada nismo radili u istoriji, nego su to nekako uvek radile same stambene zgrade. Mi smo preuzeli te površine ili smo ih radili programski, nisu bile u redovnom programu, nego kad nam grad da novaca, to je bilo ranije. A sada je to ušlo u redovni program. Znači, i te blokovske površine su naše. I tu smo drastično uvećali količinu zelenila koju mi održavamo. Pa smo onda prethodne godine uzeli čitavo staro groblje. To sad mora sve da se održava. Pa smo uzeli mnogo je površina koje smo mi dodatno preuzeli. Koje ste preuzeli kao svoju obavezu, da. I, pazite, i te skupštine stanara znaju da je to sad naša obaveza i naslanjuju se na nas maksimalno. Tu se negde sada javlja problem. Ja sam možda ne prošle godine recimo čula i meni je bio neverovatan primer, ali evo prilika, setila sam se i to da vas pitam. Kažu da su negde na bulevaru neki čovek iz te stambene zgrade je uzeo da kosi travnjak ispred svoje zgrade i onda je popio i kaznu zato što to nije u njegovoj nadležnosti. Ne znam za to, prvi put čujem. Sećam se vrlo dobro. Mi nismo nekoliko kažnjava, ne znam.
znam, da. Ne znam da je neko uzeo nešto... Ali sme se to, jel tako? Po zakonu svako može ispred svoje kuće da sredi, ispred svoje stambene zgrade ukoliko želi. Apsolutno, apsolutno. Da nije možda kosio u nečiji tuđoj parceli, pa zbog ispred toga... Ispred nečije tuđe zgrade. Ne, kada je javna površina u pitanju, zašto da ne? Svaka inicijativa je dobrodošla i da će Bog da ima sve više i više takvih inicijativa da ljudi budu društveno odgovorni. Vi ste tu za pomoć. Mi smo tu za pomoć, daćemo pomoć svakom ko može, ali jednostavno samo nemojte od nas da očekujete da u svakom trenutku možemo da budemo na svakoj parceli, to je fizički nemoguće, ali budite sigurni da ćemo u roku od mesec dana da zaokružimo jedno košenje, pa ćemo onda juna da uradimo drugo košenje. Već smo radili košenje na mnogim površinama tokom aprila. Ova situacija sad sa kišom pa suncem nam ne ide mnogo na ruku. Trava brzo raste. Izuzetno brzo sada trava raste za ove dane vikenda. Produžit ćemo rad, radit ćemo i subotom ovih narednih vikenda kako bi mogli da postignemo sve, ali grad je, kažem, izuzetno veliki i nećemo omanuti, sasvim sigurno. Gospodine Pavloviću, ja se nadam da ću vas češće viđati ovde kod mene u emisiji tokom leta, da ćemo imati lepo vreme, ali ne previše sunca da nam ne osuši ovu divnu travu koju imamo po gradu i ove divne travnjake i one cvećnjake koje ste zasadili u svim parkovima gde su oni bili, mada sada su uređeni. Jeste, predivno je i negde građani se slažu sa tim. Ja moram samo kratko da vas pitam za kraj, pošto nemamo mnogo vremena. Ranije se dešavalo da građani, nažalost, ne naravno svi, ali pojedini građani, onako pozajme, neću upotrebiti drugi termin, ali pozajme neku sadnicu iz parka pa odnesu u svoje dvorište. Da li se to i sada dešava? Zanavljate to? Nažalost, dešava se, ali ne mnogo. Negde doveli smo se u red. Doveli smo se malo u red, ali desi se ponegde da nestade i neko stablo. Desi se razne stvari, desi se da neko uzme pa polomi čitav niz stabala. Sećate se, na Nišavi je prošle godine toga bilo. Dešavaju se razne stvari. Ima vandalstva i huliganstva, sasvim sigurno ne samo u Nišu, nego svuda u svetu, ali uglavnom mi je drago da naši građani cene i poštuju zelenilo i ipak tu ima više onoga što se zove pozitivno osjećanje prema tome što se uradi. Naravno, takvih stvari će uvek biti, takvih ružnih slika može da se desi da bude. Zato smo mi tu da sređujemo i ako se nešto desi, mi ćemo to urediti, neće biti problema. Građani mogu da se oslone na nas i evo za kraj možda i da kažem, budite aktivni što više, koristite i ekolovac, koristite sve ono što mi imamo kao mogućnost da vam pružimo, znači i Face, i internet, pozivajte na naše telefone, ukažite nam na problem. Mnogo je lepo kad imate kome da kažete i verujte, vrlo brzo ćemo uraditi ono što vi kao inicijativu imate. Vrlo često se vide neke slike koje su negde prosleđene samo da bi se neko ukaljao ili da bi se blatio. Zašto te slike, kada je nešto neuređeno, ne pošalju nama? Jer ja garantujem da to što pošalju nama već sutra ili preko sutra možemo da sredimo. Prema tome, budite aktivni i sarađujte sa nama. Javno komunalno preduzeće Medijana želi da bude vaš partner. Vi ste građani, mi zbog vas postojimo. Sve nam recite šta vam je potrebno, potrudit ćemo se da uredimo. Ja ne sumnjam da će tako i biti. Verujem vam. Retko verujem ljudima, ali vama, evo, verujem kada ste ovo rekli. Hvala vam puno, gospodine Pavloviću, na ovom razgovoru.